kako plače Lindsay. Sad ću sve rešiti. Šta se desilo? Ko te je povredio? Ko je to? Tebe ne znam. Zdravo, Lindsay, ja sam Tiffany i ja sam šef. Pripremit ću ti sve što poželiš. O, baba, ćao. Ćao. Hej, sklonite se od mene. Šefe, marš u kuhinju. Svi idite u kuhinju. Sad ću vam pokazati vaš prvi zadatak. Za početak morat ćete da mi pripremite picu. Hajde, počnite. To je lako. Treba uzeti što više slatkiša. Da, tako je. A sada vadim mikser. Ja obožavam slatko. O, šefe, šta ste smislili? Ja ću napraviti picu od pravog testa po mom specijalnom receptu. Samo treba umesiti testo. Nije dovoljno, treba još jače. Treba ga dobro umesiti. O, šefe, kako ste? Najbolje od svih. Odlično. To je to, završio sam. Šefe, možete li biti mirniji? Da, naravno, Lindsay. Sad ću popraviti sto. Ovako je bolje. A sada uzimam testo. Treba ga razvaljati. Stanite, šefe, imam poklon za vas. Uzmite oklagiju. Sa njom će vam biti lakše. U redu, sad ću da probam. Jel mi dobro ide? Da, odlično. A vreme da ja pripremim moju picu. Treba razvaljati testo. Tako je. A sada stavljam sos, paradajz, brokoli, kukuruz i sir. O, Tiffany, šta radiš? O, odlično ti ide sa testom, svaka čast. Da, moje testo je tako lijepo roze. Inače, ja obožavam sve roze. Sad ću staviti čokoladni sos. Zatim ću jedan deo premazati kokosom, a drugi čokoladom. Da, tako je. A sada dodajem sve moje omiljene slatkiše. Jao, sad će biti prljavo, a moram da se sakrijem. Pazite malo, bre. Koliko me nerviraju ti sosovi, ništa mi ne ide. U redu, napravit ću svoj sos, prirodni. Iscedit ću paradajz. Odlično, a sad razmažujem. Dalje mi treba meso. Više mesa. Volim kad ima puno punjenja. Puno mesa, puno sira i začina. A sad je vreme da isečem luk. Zatim papriku. Zatim krastavce. I na vrh ću staviti malu picu. Gotovo. Ostalo samo da posolim. Aha. Uzmite to. A ja moram malo vežbati. Držite, devojke. Joj. Bako, kako ste? Šefe, šta ste ovog puta smislili? Šta će vam bacač plamena? Moram da ispečem picu. Moram da slikam. Ma dajte, sve bezbedno i pod mojim nadzorom. Kako ste? I kako vam se sviđa moja pizza? Savršena, jel da? O, nije loša. Da, probaj, Lindsay. O, šta ste ovdje napravili? Probat ću prvo ovu picu. Podsečena pitu. Nije loša. Idemo dalje. O, je li ovo slatka pica? Sad ću da probam. Da, to je ukusno, super. Lindsay, probaj brže moju picu. Trudio sam se. U redu. Samo da je uzmem. Kako je teška. O, da, to je zaista ukusno. Sjajno. Šefe, pobeda je definitivno vaša. Da, znao sam to. A sada želim tortu. Hajde, pripremite. Vidim da
vam se svima sviđa ideja? Samo šef izgleda zbunjeno. Ja nikad nisam pravio torte. Treba mi recept. Sad ćemo da vidimo gdje li je. Ne, sve mi je sa mesom. Ova knjiga mi ne pomaže. Propao sam. Zaista? Meni je to lako. Već sam smislila šta da radim. Za početak treba napraviti žele. Da, umutit ću vodu sa želatinom. Tako je. A sada malo čekam. Dodajem jagode. Tako su mirisne, bako, hoćeš? Naravno, daj mi. Kako slatko. Što si već napravila? Napravila sam žele. Sipam ga u kalud. I eto, imam žele srce. Ukrasit ću ga šlagom. Tako je. A zatim ću ga posuti konfetama. I dodati višnju. Gotovo. Ispalo je odlično. Hvala, bako. A šta je kod tebe? Kod mene je sve jednostavno. Kora i šlag. Eto. Sastavila sam tortu. Sad je treba ukrasiti voćem. Kakva lepota. Jednostavno i jako ukusno. Šefe, šta ste smislili? Ne pomerejte se i ne dišite. Valjda se drži. Mogu da se opustim. O ne. Torta je pala. Tako sam besan. Kako me sve nervira. Mrzim torte. Volim da kuvam meso. Pustite me na miru. A ja znam šta će pomoći našem šefu. Hajde da mu poklonimo kamion. Drži, šefe, ovo je za tebe. Nije mi ništa potrebno, pustite me. Što je ovo? Lopta? Ne treba mi, mrzim lopte. Ideja. A šta, ko sipam čokoladu? Direkt novu loptu. A sad je treba malo potresti. Tako je, još malo. Aha. A sada skidam loptu i... Savršeno. Sada uzimam flašu želeja i sipam žele direktno u moju čokoladnu kuglu. A sada ubacujem prskalicu i gotovo. Lindsay, probaj. Wow! Šta je ovo? Šta će biti kada prskalica izgori? I? U čemu je fora? Ništa nisam razumela, šefe. Okej, ne brini. Sad ću razbiti tvoju bombu. Da vidimo šta je unutra. Žele? Okej, sad ću da probam. Pa dobro, ukusno je, ali ipak to nije torta. A šta je ovdje? I tu je žele. Okej, probat ću. Da, to je već bolje. Opa! Ovo najviše podsjeća na tortu. Da, super! Baš mi se dopada. Bako, pobjeda je tvoje. Čestitam! Ozbiljno? Baš mi je drago. Joj, šefe, ne brini. A sada želim sladoled. Hajde, požurite. Naravno, draga. Treba mi mlijeko i šećer u prahu. Umutit ću sve. Tako je. Prah mi je upao u nos. Šefe, šta radite? Mešao sam mlijeko. Savršeno je. A sada treba da ga zamrznem. Idem peške do Antarktika. Da, to je odlična ideja. Ostalo je sačekati. A meni treba specijalna lopta za sladoled. Unutra stavljam led, a ovdje sipam mlijeko i sirup od jagoda. Odlično. A sada treba sve potresti. To je čak i zabavno. Bako, hvataj. Super. Lindsay, hvataj. Vraćam nazad. Odlično, uhvatila sam. A sada da vidimo rezultat.
O, kakav sjajan sladoled je ispao. Sviđa mi se. A ja moram da spojim pire od jagoda sa mlekom. Odlično. A sada stavljam u zamrzivač i čekam. O, šta da radim dok čekam? O, dosadno je. Smorila sam se više od čekanja. O, sladoled je sigurno gotov. Wow, Tiffany, napravila si tako lepe sladolede. Svaka čast. I to još nije sve. Odlučila sam da ukrasim svaki kornet. O, da, to je tako lepo. Baš mi se dopada. Preslatko. I ja sam završila. O, šefe, smrzli ste se. Hajde, uđite unutra. Ojoj. Ne osjećam svoj nos. U pomoć. To je to. Sada možemo da počnemo. Wow, svaka vam čast. A kakva je ovo kanta? Da li je to sladoled unutra? Pa, ne, nije lepo. O, šta je ovde? Izgleda jako slatko. Da, baš mi se sviđa. O, ekstra. Ostalo je da probam posljednji sladoled. Jedva čekam. O, sladoled od jagode, obožavam ga. Ali ko je pobedio? Tiffany, čestitam. Da, pobeda je moja, konačno. Šefe. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao.